Pa volim da slušam od domaćih Cecu. Znači Cecu. Pazite, Ceca je pevač koja je priznata i pevač koja je okupio najviše svojih simpatija na Ušće, bilo preko 200.000 ljudi. Ja, samo da vam kažem, meni nije svirao i pevo, jedino Beethoven i Chopin jer sam bio mali. A ne postoji estradni umetnik, narodni ili zabavni ko mi nije pevao u prostoriji od 2-3 metra da se nalazi... Kako mi ste se bili mali Beethoven i Chopin? Pa bio sam mali kada su oni bili popularni, možda da sam bio ovih godina, možda bih doveo da dođu na nogi da mi pevaju. Pošto sam muzikalan, volim muziku, samo da vam kažem da u mojoj biografiji ja sam se bavio i estradom, tako da, jer je to bio ekonomski interes. Ja mislim da ste vi napravili neki lapsus, vi niste bili mali kad je Beethoven bio živ. Jesu. Pa koliko Beethoven ima godina? Koliko je imao? Koliko? Thank you.